ali generalno bez tog luksuza putovanja, to ja ne znam kako bi, ja pričao sam sa starijim igračem, sećaš se ti, ja mislim Bill Cartwright, što je bio, kako da ne, e, on mi je pričao kad su šampionska generacija, on je sa Jordanom igrao, pričao mi je kako su putovali, oni su putovali regularno, da, i igrali sve ovako kao što je sada, znači sve može sa tim tempom i da putuješ ono ekonomskom klasom, regularnim letovima, ja ne znam. Pogotovo toliki veliki ljudi, ono, da, znaš, to je baš... To je nezgodno. Znaš, oni su igrali, ja mislim, ti igraš, da, večeras spavaš u hotelu, sutra dan hvataš let 11, 12, dođeš u 3, igraš uveč. Nema ono da putuješ odmah posle utakmice, što je bilo onako poprilično zahtevno. Sad i ovo je zahtevno, a opet... imaš toliki luksus gde te, što kažeš, ti skeniraju te u hotelu ili u hali, posle utakmice ideš direktno na pistu, ulaziš u avion, čak i ne moraš da vodiš računa ni o torbama.